čudan mir uz ledeni banatski vetar, dočekao nas je kod farme gospodina Zime, koji nam se ubrzo pridružio i uveo nas u objekte gde je od pre nekoliko dana počeo novi turnus tova pilića. Sa setom se prisjeća vremena kad je počeo i uslova koji su tada živinari imali. Kad su delili taj zeleni plan, ja sam među ostalim jedan od tih koji je iskoristio taj zeleni plan. Bez jednog potpisa, bez ikakve hipoteke, ja sam dobio ta toliko kredita da sam mogao da kupim 27 Ferguson traktora. Ja sam napravio farmu, zato je to namenjeno. Znači, dobili smo 2/3 od države, a 1/3 smo uložili mi sami, naš rad, naš trud, i to je bila celokupna priča da bi se ostvario taj naš mladalački san. Pošto sam sad tad bio oženjen, oženio se, jedno dete je rođeno, drugo na putu, i morao sam nešto da počnem da radim da bi im obezbedio budućnost. Od tada do danas naš sagovornik pamti mnogo toga i izrazitih problema tokom 90. godina, ali i dobrih godina kada se lepo radilo i zaradilo. Umeđu vremenu oboje deca je vezao za firmu i živinarstvo, a sada se zbog novonastalih problema razmišlja da li će uspeti da ispliva ili će sve morati da rasproda. Naime, gospodin Zima je svake godine dobio državno zemljište u zakup, želeo da ga i kvalitetno obradi, da ga oplemeni stajnjakom koji je već izneo na parcele koje je do sada koristio, pa je na kredit kupio bolju mehanizaciju i sada je, što bi se reklo, ni na nebu ni na zemlji. Ono što nam je bilo obećano od strane veterinarske inspekcije, oni su izračunali broj osnovnog grla i ja sam trebao da dobijem 270 hektara pravo preče državno zemljiče. I na osnovu toga sad su smanjili su na 27 hektara. A ti 27 hektara se oduzima od onog što imam, a ja imam više od toga, i tako da faktički nisam dobio ništa. Ja sam ovu mehanizaciju, što ovdje možete vidjeti, to sam kupio na kredit zato da bi mogao blagovremeno i adekvatno da obradim te zemlje. Taj traktor ima prednju hidrauliku, to je namenjeno da bi mogao državnu zemlju da nađubrim sa tim traktorom, tim mehanizacijom, i da odradim, da imam i ja i država, da imamo koristi od toga, a naročito radnici koji su me napustili zbog toga što nisam dobio državnu zemlju, jer su znali i vidjeli su da ja iz ove novčane svote što sad posjedujem ne mogu da ih adekvatno platim, i oni su me napustili i otišli su za većom platom. Da nisam imao to obećanje od strane države, ja bi ostao na moju staru mehanizaciju. Ona je mogla da odradi to blagovremeno, tu mogu zemlju i lakoćom. Međutim, pošto idemo u savršenstvo, uzeo sam taj kredit i taj kredit sad treba da plaćam, a nemam zemlju, ne mogu da iskoristim te. Pa za nedelju dana ono što ja imam, kompletna ta mehanizacija to odradi. A krediti su, boga mi, mesečno preko 300.000 dinara. Treba to isfinansirati, izboksovati. Za sad ne znamo, dakle, niti ja sam ne mogu da shvatim da sam mogao to sve da isfinansiram. Tek sad će da dođu teški dani. Ove godine loše i rodilo, a nemam državne zemlje, ne znam šta će biti. Umeđu vremenu, gospodin Zima sam popravlja staru mehanizaciju. Nikad se ne zna, možda će mu ponovo zatrebati.